To... Poštovani gledalci, dobroveče. Evo nas u još jednoj emisiji intervju. Kao i uvek, ključne teme, odnosno da kažemo interesantne teme koje se provlače kroz javnost u poslednjih nekoliko meseci, ako ne i više, jesu i stanje u pokrajini i pokrajinski izbori, kada će oni doći na red, šta se trenutno dešava u pokrajini. Moj večerašnji gost je narodni poslanik Srpske, pardon, pokrajinski poslanik Srpske napredne stranke Milenko Jovanov. Dobroveče, hvala što ste došli. Dobroveče, hvala vam na pozivu i dobroveče svim Pančevcima koji nas gledaju. Ajde, ono što sve zanima i o čemu se sve konstantno priča, jel se zna neki okviran datum pokrajinskih izbora ili će to biti praktično ono kao što je i možda nešto logično da bude sa lokalnim izborima kada budu bili redovni? Da, mislim da je to najlogičniji odgovor na vaše pitanje, da ti izbori ne mogu i ne smeju da budu razdvojeni od lokalnih izbora. Prosto ne postoji ni jedan logičan argument kojim bi se potkrepila činjenica da neko želi da razdvoji izbore, da dva puta narod izlazi na birališta u roku od samo 2 ili 3 meseca. Očigledna je namera pre svega Demokratske stranke da iskoristi svaki sekund vlasti za koju misle da je dobra, a mi smatramo da je naprotiv veoma loša, i njima se prosto posle 16 godina ne ide iz tih kabineta i oni očigledno nemaju nikakvu brigu za građane, za novac koji treba da se potroši i tako dalje. Njih to apsolutno ne zanima, oni žele ono što žele, a to je svaki sekund vlasti da ostanu u svojim foteljama. Sa druge strane, zaista je malo i degutantno čak pričati o tome kada bi trebali da budu održani pokrajinski izbori, iz prostog razloga što su pokrajinski izbori morali da budu održani već nekoliko puta u nekoliko navrata. I ako dozvolite, ja ću vrlo kratko reći na što konkretno mislim. Prvo, već u julu mesecu 2012. godine Ustavni sud je oborio zakon o nadležnostima autonome pokrajine Vojvodine, posle toga i statut autonome pokrajine Vojvodine. To su dva pravna akta na kojima počiva pokrajina, kao teritorijalna autonomija predviđena Ustavom Srbije. Dakle, pošto su ta dva akta proglašena neustavnim, pokrajinska vlast danas je potpuno neutemeljena i ima ozbiljno upitan legalitet, odnosno osnov na kojima počiva. Dakle, on je u velikoj meri okrenjen i već tada, dakle, već nakon zakona o nadležnostima mi smo trebali da idemo na pokrajinske izbore. Drugi razlog za pokrajinske izbore je onog momenta kada je vlast pokazala se izgubila legitimitet, a to se desilo već 2014. godine na izborima kada je pokazano Demokratska stranka ima svega 5 ili 6% podrške u autonomnoj pokrajini Vojvodini. Dakle, jedno i drugo su bili razlozi da se izađe na birališta, da se ponovo građani pitaju šta misle o ovoj pokrajinskoj vlasti, a sa druge strane, svaka od afera koje su i tako poznate građanima, i Razvojna banka Vojvodine, i Fond za kapitalna ulaganja, i razna hapšenja, sve su to bili razlozi da se zaista podnese izveštaj građanima, da se kaže šta je ono što je urađeno, koliko je urađeno, koliko je novca potrošeno. Međutim, očigledno je da pokrajinska vlast i Demokratska stranka beži od toga koliko je gotovo moguće. A šta je razlog? Evo, spomenuli ste neke stvari koje, kako kažete, praktično daju neki legalitet da su mogli da se raspišu i ranije. Zbog čega to nije urađeno? Da li je republička vlast bila tolerantna malo prema pokrajinskoj vlasti ili jednostavno nije žela da ulazi u neke dalje sukobe kako ne bi trpeli i građani sami koji žive u pokrajini? Da, republička vlast praktično nije nadležna da bi se na taj način odnosila i uticala da se izbori raspisuju. Ali je jedini razlog zašto izbore nismo imali to što očigledno za Demokratsku stranku i sadašnju vladajuću koaliciju ne postoji dovoljno jak razlog u smislu gubljenja legitimiteta ili okrenjenog legaliteta da bi se išlo na izbore. Dakle, sve ono što oni drugima spočitavaju, a videli smo izjave da predsjednik pokrajinske vlade i predsjednik Demokratske stranke gospodin Pajtić vrlo često zna da uputi oštru kritiku republičkoj vladi, da traži izbore, da postavlja pitanje legitimiteta vlasti. Istovremeno, ni na koji način to ne primenjuje na sebi, ni na koji način to ne želi da primeni na vladi koju on vodi. Prosto oni smatraju da su valjda bogom dani, oktroisani ili već šta, da vladaju dokle god oni budu hteli. Ja sam ubeđen da kad god ti izbori budu bili, da će rezultat biti takav da ćemo onda dobiti odgovor zašto se od izbora zapravo bežalo. Spominjali ste predsjednika Demokratske stranke Bojana Pajtića koji traži izbore na republičkom nivou. Postoji kao da se u vazduhu osjeća da će mu biti ispunjena ta želja?
Ako se zaista postavlja pitanje legitimiteta vlasti, onda je najbolje rešenje da se izađe na biralište i tu nema boljeg odgovora. Jednostavno, ako neko stalno insistira na tome da vlast nema legitimitet da sprovodi vrlo ozbiljne i strukturne reforme u ovoj zemlji, onda je najbolje pitati građane da li žele da Srbija ide u pravcu u kojem danas ide, a to je pravac vraćanja dugova, ozdravljenja ekonomije, podizanje privrede, podizanje privrednih aktivnosti, vraćanje trošenja sredstava i trošenja novca građana u realne okvire, dakle da trošimo ono što zaradimo, a ne ono što nismo ne zaradili, nego ni zamislili. Ili želi put kojim je vodila ovu zemlju Demokratska stranka, to je stalno zaduživanje po nepovoljnim kamatama, po principu vratit će nekad neko, to je rasprodaja privrede, to je jednostavno neodgovorno i nedomaćinsko ponašanje na svim nivoima. Dakle, ukoliko se na taj način postavlja pitanja, onda zaista možda i treba uslišiti tu želju i jednostavno ići na birališta na svim nivoima kada se i ti izbori raspišu. Gde se nalazi praktično, da kažemo, u kojoj poziciji se nalazi pokrajina sada kada poredimo neke periode ranije? Kakva je razvijenost? Da li je došlo do pada praktično ulaganja u pojedinim mestima? Evo, meni je šokantan primjer, ja uvek to spomenem, kad god mi je gost neki pokrajinski poslanik, gde recimo jedna opština Ada dobija više sredstava od Fonda za kapitalno ulaganje nego što je grad Pančevo. Ne želim da ni na koji način diskreditujem i omalovažavam Adu, ali u kom pravcu se razvija pokrajina i sprovođenje tog nekog praktično pokrajinskog budžeta koji vodi premijer, odnosno predsednik vlade Bojan Pajtić, da li se uopšte nešto ulaže, sem one kamenice koje smo vidjeli u medijima i još u nekim, pričat ćemo i o tome, ali u kakvoj je trenutno situacija u Vojvodini? Pa upravo ovako kako ste rekli, dakle, novac se dodeljuje arbitrarno onako po želji Demokratske stranke i tamo gde, na onim lokalnim samoupravama gde Demokratska stranka ima vlast. To je jedan naopak način raspoređivanja sredstava i vi kada pogledate izveštaj o radu fondova autonomne pokrajine Vojvodine, vidite zaista frapantne podatke da vrlo često Južno-Bački okrug dobije više sredstava od sva tri Banatska okruga zajedno, da vrlo često grad Novi Sad dobija više sredstava od svakog Banatskog okruga, dakle Južno-Banatskog, Srednje-Banatskog i Severno-Banatskog, dakle Kikinda, Zrenjanin, Pančevo, pojedinačno. Dakle, sam grad Novi Sad više nego pojedinačno ceo okrug, bilo koji banatski. I to vam bio slučaj sa Fondom za razvoj autonomne pokrajine Vojvodine, koji podsjetiću potrošio 253 miliona evra na taj način. To vam je, nažalost, i sa Fondom za razvoj poljoprivrede, gde iz budžeta u budžet i iz izveštaja u izveštaj vi vidite da se faktički u Novom Sadu razvija poljoprivreda, a ne u Banatu, što je zaista postavlja se pitanje zašto. A kod Fonda za kapitalno ulaganje vrlo često možete imati priliku da vidite da se za investicije za komunalnu infrastrukturu, za tu vrstu popravljanja života građana i podizanja kvaliteta života odvajaju sredstva samo za one opštine u kojima je Demokratska stranka na vlasti. Pa tako, evo, ja ću vam potvrditi vašu priču koju ste rekli u pitanju, dakle da Pančevo dobije manje od Ade, da isto tako Kikinda dobije manje, recimo Čoke koja je tu blizu. Kako je situacija u Kikindi? Pa što se tiče odnosa pokrajine, ista kao i sa Pančevom. Dakle, tu se nikakve tu razlike nema. Da, ja sam iz Kikinde. Dakle, tu suštinski nikakve razlike nema. Dakle, mi očigledno imamo problem sa tim da neko deli opštine u Vojvodini na naše i njihove. I da našima, pod znacima navoda, mogu da se finansiraju projekti, a njihovima ne mogu. I to je jedan pogrešan način iz prostog razloga što na takav jedan način čitava autonomija gubi smisao. Jer vi imate čitave krajeve, Banat je najugroženiji, definitivno. I kad pogledate i ekonomski, i demografski, i na svaki drugi način, Banat je u ozbiljnom problemu. I umjesto da pokrajina bude ta koja će da pokrene određene programe razvoja, da se baš investira u Banat i da se normalno investira u najveća mesta u Banatu, a onda posle da se to širi i na ova manja mesta, imamo potpuno obrnut proces da veoma malo novca dolazi u Banat uopšte, a onda i ono malo što dođe raspoređuje se prema partijskoj pripadnosti onim opštinama u kojima je Demokratska stranka. I to je jedan nakaradan sistem zbog koga zaista neko treba da odgovara. A kakva je situacija kada je u pitanju republička vlada? Da li tu ima isto disbalansa trošenja sredstava? Da li se poštuju tu, da kažemo,
ne ovo kao što sam rekao za Vojvodinu, nego da li se poštuju praktično principi regionalizacije, principi ulaganja u manje razvijene sredine, u bolje razvijene sredine, kakva je tu situacija? Pa ako imate situaciju da je predsednik vlade nedavno najavio da će biti ulaganje upravo recimo u Južnu Srbiju zato što je, na Jugu Srbiju zato što je tamo velika nezaposlenost i veliki problem, onda je očigledno da neko vodi račun o tome. Ako imate istu situaciju da je u Subotici otvorena radna mesta, da je u Zrenjaninu otvorena radna mesta, onda se pokazuje tu određena razlika, ozbiljna razlika koja pokazuje da neko zaista brine o tim sredinama. Na kraju krajeva, pomenuta Kikinda dobija ponovo, ono pokreće se proizvodnja u metalansko-sirćetnom kompleksu koji je 4 godine bio van funkcije. To zahvaljujući isključivo vladi, pa čak i samo predsedniku vlade. Dakle, ako je takva situacija, onda se tu pokazuje bitna razlika u odnosu na pokrajinu. Koliko je teško delovati praktično iz opozicije, iz klupa vojvođanskog parlamenta, pokušavajući nešto da promenite u čitavoj situaciji? Da budem potpuno iskren, nije teško biti opozicija ovakvoj vlasti, jer je zaista lako naći metu kritike. Uvijek kažem, najlakše je biti opozicija. Da, ali znate šta je teško? Teško je da gledate svakodnevno kroz izveštaje, kroz rasprave, kroz izlaganja pokrajinskih sekretara, kako se troši novac građana koji žive u Vojvodini, kako se nedomaćinski i bahato neki pokrajinski sekretari ponašaju i da vi tu ne možete ništa da promenite i da tu nema jednostavno mogućnosti osim izbora da se te stvari zaustavi i promene. Prosto taj deo je težak, zaista i nije ni malo prijatno kada vi vidite da neko vaš i moj novac, novac građana koji je teško mukom zarađen i koji je došao u budžet autonomne pokrajine Vojvodine baca onako kao da su kao pijeni milijarder koji eto tako smatra da treba da finansira nešto što mu se sviđa, a što nema veze sa osnovnim potrebama građana Srbije koji u Vojvodini živi. Da li smatrate da postoji tekonizacija Vojvodine pa kada je u pitanju poljoprivreda? Pa taj proces jeste započeo, ali je problem u tome što pokrajinska vlast također tu nije dala adekvatan odgovor u tom smislu da pomogne srednje i male proizvođače. Daleko od toga da nije bilo određenih programa, da nije bilo određenih mogućnosti. Ali opet kažem, ako vam Fond za razvoj poljoprivrede koji vam daje najpovoljnije kredite na tržištu, vi jednostavno ne možete da dobijete povoljniji kredit od onoga ili novčana sredstva od onoga što može da vam da Fond za razvoj poljoprivrede autonomne pokrajine Vojvodine. Dakle, to su ili beskamatne ili veoma male kamate na te kredite. Ali postavlja se pitanje koliko ljudi uopšte zna kada su raspisani konkursi, koliko ljudi uopšte može da popuni te formulare i tako dalje. Podsjetit ću vas na jednu situaciju koja se desila za staračka domaćinstva u autonomnoj pokrajini Vojvodini, bio raspisan konkurs pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu koji je bio objavljen isključivo na sajtu pokrajinskog sekretarijata i onda su rekli, zamislite, niko se nije javio. Pa zamislite, staračka domaćinstva u Vojvodini nisu se javila, nisu pratila internet stranicu pokrajinskog sekretarijata pa se nisu javila. Dakle, imate neverovatnih stvari. I verovatno da bi ozbiljnom akcijom autonomne pokrajine Vojvodine kroz institucije autonomne pokrajine Vojvodine, kroz Fond za razvoj poljoprivrede, te stvari mogle se promeniti. Nažalost, to se ne menja. Nego se te pare koriste opet za namirivanje nekih stranačkih interesa, da se nekim partijskim aktivistima kupi neki traktor ili neka mašina, da se nekom omogući da dobije neka povoljna sredstva i to se priča završava. Dakle, umjesto da se pomognu oni koji bi se na neki način svojim ojačavanjem suštinski suprotstavili tajkunizaciji i onima koji kupuju sada, za koje bi sada Dunđerski, kada bi se pojavio danas, bio onako postiđeno, bi se vratio da mirno počiva, pošto bi je u odnosu na ove koji danas imaju ogromne količine i ogromne parcele, on je otprilike jedan mali proizvođač bio. Dakle, u toj jednoj situaciji bi samo ozbiljna politika za poljoprivredu kroz pokrajinski fond mogla da bude brana. Međutim, to se nažalost ne dešava. I meni se dešava u razgovoru sa poljoprivrednicima praktično da čujem da ono što najviše nedostaje kada je u pitanju poljoprivreda i poljoprivrednici jeste vodosnabdevanje koje... Apsolutno. Jer vi ne možete u današnje vreme, dakle u 21. veku i u današnjim klimatskim uslovima koji su se promenili bitno u odnosu na nekih perioda pre 50 ili 70, da ne pričam 100 godina, više da se bavite suvim ratarenjem kao načinom proizvodnje, poljoprivredne proizvodnje. I da pevate dodole da li će pasti kiša, neće pasti kiša i da ako kiša vi previše padne da ne može da vam se zadrži na polju ne znam nijako koliko dugo. Dakle, i odvodnjavanje i navodnjavanje su jako važne. Jako važni segmenti u danas u poljoprivrednoj proizvodnji, a nažalost i tu imamo problem jer
Pokrajinska vlada jeste pokretala neke projekte, ali su rezultati zaista i dalje zanemarljivi. Kada pričamo o pokrajini i o kritikama koje upućujete na račun i vođenja cijele pokrajine Demokratske stranke, kako bi trebalo da izgleda od ustavnog nekog uređenja, ono što ste malo pre i govorili o tome, po SNS, odnosno po Srpskoj naprednoj stranci, kako bi pokrajina Vojvodina trebala da izgleda? Pa onako kako je to predviđeno Ustavom Srbije i odlukama Ustavnog suda, dakle, da se jednostavno stvari vrate u onaj okvir iz koga se izašlo neustavnim statutom autonomne pokrajine Vojvodine koje je donela Demokratska stranka na njihovo insistiranje, na silu čak, ako ćete, na jedan pravno sileđijski način, da tako kažem. Jedino tako može da se uspostavi autonomija onakva kakva je na kraju krajeva potrebna građanima koji u Vojvodini žive. Jer ni vama u Pančevu, ni meni u Kikindi apsolutno ne znači ništa što će u Banovini umjesto 800 da bude 1800 zaposlenih ljudi i što ćemo za svaki papir koji nam treba i za svaki konkurs koji treba da sprovedemo morati da idemo u Novi Sad. To nije autonomija za kakvu, koja ima smisla na kraju krajeva i od koje bilo ko u Vojvodini ima koristi. Dakle, nama treba Vojvodina od koja će građani imati koristi, a ne partijske vrhuške Demokratske stranke i stranaka koje čine vladajuću koaliciju. Ja mogu jednu i lično mišlje da vas pitam, gost i povod u Pančevu. Kako vidite vi Pančevo onako administrativno bliže, Beogradu ili Novom Sadu? Pa ja ga lično vidim onako kako je geografski. Mislim, nema potrebe da ga ja pomeram, onako da isečemo opštinu pa da prebacimo negde drugde. Činjenica je da veliki broj Pančevaca radi u Beogradu, činjenica je da veliki broj dece Pančevaca se školuje u beogradskim i srednjim školama, činjenica je da uglavnom upisuju fakultete u Beogradu i ja sam imao dosta kolega na pravnom fakultetu u Beogradu iz Pančeva koji su za razliku od mene, koji sam morao tamo da iznajmljuju stan i tako dalje, sedali na voz pa se vraćali kući posle predavanja. Dakle, to je svega 13-15 km koliko već ima, tako da mislim da je geografija dala odgovor na to pitanje. E sad, to što je neko želeo da se igra države, pa je terao Pančevce da idu na zračenje u Kamenicu, a ne u Beograd koji im je na 12 km, to je toliko jedna morbidna ideja, jednog samo bolesnog uma, ja ne znam šta bi drugo mogao da kažem za tako nešto, da ljude koji su bolesni i koji su oboljeli od najteže bolesti trpaju za zagušljive autobuse i minibuse i onda vozike po autoputu da bi se igrao države. Ali to jednostavno nije ništa čudno kada vi imate pokrajinskog sekretarku i sada za zdravstvo koja, kada je se raspravljalo oko prednacrta nekog zakona koji Republika navodno treba da donese, kaže ako se ovo bude usvojilo, mi ne budemo reagovali, građani Vojvodine će se lečiti, morati da se leče u Beogradu i Srbiji, a ne u Novom Sadu i Vojvodini. E, ako to kaže pokrajinska sekretarka, onda možete misliti, onda dobijete u stvari odgovor zašto su Pančevci morali da putuju onoliko koliko su morali da putuju i to je stvarno jedna onako stravična scena koju nam je pokrajinska vlast na čelu upravo sa Demokratskom strankom isključivo zbog toga što su se oni igrali države u državi priredila. Šta je ono što vas očekuje sada kao poslanika i kao člana nekih raznih skupštinskih tela u Vojvodini u ovom nekom jesenjem periodu i u pokrajinskom parlamentu? Pa mi ćemo vidjeti da li će biti zasedanja. Neke materijale smo nedavno dobili, izveštaj o šestomesečnom trošenju budžeta, dakle, to je ono što je aktuelno, ali ćemo vidjeti da li će biti zasedanja do izbora ili neće. Ja očekujem da ćemo možda krajem septembra ili početkom oktobra imati možda jednu sednicu, a posle toga se pre nadam da ćemo da konačno proverimo poverenje najuspešnije vlade pokrajinske, odnosno jedine pokrajinske vlade u poslednjih 15 godina i vladajuće koalicije u pokrajini u proteklih 15 godina, dakle da ćemo imati priliku da se o njima i izjasnimo na biralištima. Koliko ste često sa građanima? Koliko idete često? Pa vrlo često. Više sam na terenu i više pričam sa ljudima nego što sam po kancelarijama i što sedim kod kuće. Šta je ono što vam kažu? Narod je uvek u pravu, to svi kažu. I tu nema dileme. Da. To nije šala. Narod što god kaže u pravu je. Šta vam narod uglavnom kaže? Da li ima nešto vam izamera? Da li ima nešto što hvali? Da li ima slične stvari? Uglavnom ono što je najveći problem za građane u svim faktički opštinama, možda izuzimajući Beograd, ali i u Beogradu, to je posao. I to je uvek ista priča i to je uvek ista tema koja se pre ili kasnije pokrene. Mi tu jednostavno moramo naći rešenja kroz
pre svega ozdravljenje sopstvene ekonomije i nekim sopstvenim snagama, a zatim i kroz investicije koje treba da dođu u Srbiju. Mi prosto moramo da shvatimo da smo živeli na crtu, na kredit od 2008. do 2012. godine, da je to bio period potpunog urušavanja srpskih finansija i da je sada potrebno određeno vreme da stvari se vrate u normalu. Na sreću, te se stvari vraćaju u normalu mnogo brže nego što je bilo ko očekivao i po ocenama domaćih i po ocenama stranih ekonomista, srpska ekonomija danas stoji mnogo bolje nego što je stajala u nekom prethodnom periodu i to nam daje zapravo da se nadamo da će u nekom narednom periodu početi da se rešavaju pitanja, najvažnije pitanje za građane, a to je pitanje zaposlenja. Nedavno je spomenuta cifra, sad ne mogu tačno da se setim koliko je smanjena stopa nezaposlenosti na nivou Srbije. Da li je to praktična aktivnost, odnosno nekih privrednih aktivnosti, ili je to, kao što možemo da vidimo i u raznim medijima, možemo da vidimo čak i ovde da ima dosta i radne inspekcije na terenu, dosta ljudi koji su radili na sivo, sada su prebačeni u belu zonu. Da. Pa mislim da je to onako spoj različitih aktivnosti, različitih državnih organa i institucija. Dakle, pre svega imate jednu makroekonomsku politiku vlade koja dovodi do ozdravljenja finansija. Sa druge strane imate situaciju da i inspekcije, kao što ste rekli, rade svoj posao verovatno mnogo ažurnije nego što je to do sada bio slučaj. I sa treće strane imate određene zakonodavne aktivnosti vlade, odnosno parlamenta, na predlog vlade, koje su dovele do toga da su možda jednostavniji načini zapošljavanja i fleksibilniji zakon o zapošljavanju koji je doveo do toga da se ljudi lakše zapošljavaju. Tako da sve to u ukupnosti, kada pogledamo sve te mere ukupnosti njihovog delovanja, dođemo do toga da se broj nezaposlenih zapravo smanjuje, ali opet kažem, za neku još ozbiljniju priču nama treba još neko vreme i ja sam uveren da to vreme dolazi i da će to biti veoma, veoma skoro. Ova vlada na čelu sa premijerom je nepopularne mere u jednom trenutku donela po pitanju i smanjenja plata u javnom sektoru i penzija, određenih penzija, ne svih, naravno. Spominje se sada da je MMF i dao pozitivnu ocenu na reforme, fiskalne reforme koje je sprovela Srbija u prethodnom periodu, ali koliko je to, da kažem, onako bilo bolno za građane Srbije po vama i šta očekujete nešto u narednom periodu? Najavljuje se povećanje. Pa jeste bilo bolno u svakom slučaju jer je veliki broj penzionera faktički finansira i one koji su nezaposleni žive sa njima i tako dalje. Ali sa druge strane mi moramo da se vratimo opet na uzrok problema. Uzrok problema je 2008. godina i jedna politička odluka da se penzije podižu bez ikakvog realnog osnova. Dakle, neko je zbog toga što je, ja ću podsjetiti na svedočenje Radovana Jelašića, tadašnjeg guvernera Narodne banke, koji je pitao, pa dobro, odakle mi to sada isplatimo, po kom osnovu mi sad to isplaćujemo, oni su rekli po koalicionom sporazumu. Dakle, ako je tako funkcionisala država, onda je zaista morala da dođe dotle da se država 2012. nađe pred bankrotom. I to je ono što mi moramo da ponavljamo stalno, kako je bilo zatečeno stanje. Nepopularne mere su morale da budu povučene, povučene su. Samim tim što su nepopularne, jasno je bilo, i što su nazvane nepopularnim, jasno je bilo kakvu su reakciju izazvale kod ljudi koje su te mere pogodile. Ali, te mere su dovele do toga da mi danas imamo mnogo zdraviju ekonomiju od onoga što smo imali 2012. i 2013. godine prilikom donošenja, odnosno 2014. godine prilikom donošenja tih mera. Jasno je, dakle, da se stvari kreću u boljem pravcu. Sad, opet kažem, ako je zaboravljeno tek tako olako kako se bahato trošilo u nekom prethodnom periodu, pre svega u periodu 2008. do 2012. apsolutne vlasti Demokratske stranke na svim nivoima u ovoj zemlji, onda prosto moramo na to da se podsjetimo i da se podsjetimo kako smo situaciju takvim ponašanjem svi zajedno dovedeni. Jer alternativa je bila, ok, neće biti smanjenje penzija, ali neće biti isplaćivane uopšte, jer je država u bankrotu i ne može da isplaćuje svoje obaveze. I šta onda? Kako bi tek to rešenje bilo? Pa zar nije bolje da se na neki način malo istrpi i nešto što je nepopularno, da se izdrži neki period koji je težak, da bi kasnije sve bilo normalno i funkcionisalo u nekom svom toku. I sad ono što je važno, povećanje koje je najavljeno, koliko god ono bilo, to povećanje će biti zasnovano na realnom ekonomskom rastu srpske privrede. A to je ogromna razlika u odnosu na ono što smo imali ranije, a to je da se povećanja baziraju na skupim kreditima koje je neko uzeo, misleći da nikad neće morati da ih vrati, kao što nisu vraćali na one kredite u Razvojnoj banci Vojvodine. Koliko privatizacija, 500 i nešto preduzeća, koliko je
planirano da se završi u ovoj godini, može da doprinese i kompletno i da kažemo poboljšanju, odnosno cijele situacije kada su u pitanju ekonomija i Srbije i nova radna mesta, o čemu vi pričate. Sve to što praktično i puni budžet, od čega zavise i plate i penzije iz javnog sektora. Pa ta preduzeća koja su ostala faktički su preduzeća koja je država finansirala i održavala u životu. To je ono što je najčešći slučaj bio s tim preduzećima i ona su faktički oglašena na prodaju. Ali to vam je kao kada neko u nekoj kući uzme pa rasproda na farmi goveda najbolja grla, a onda ona najlošija treba da, neko očekuje da treba da budu prodata po najvišim ceni. To je ono što je problem. Verujem da opet tu moramo biti opet realni i jasno govoriti da i ono što vlada i radi, i to možemo da vidimo, evo, na primjer MSK koji je iz grada iz koga dolazim, da tamo gde postoji tržište, gde postoji mogućnost, jer MSK je bio najveći izvoznik, oko 100 miliona evra godišnje je izvozio proizvoda iz Srbije, dakle najveći izvoznik u Severnom Banatu. Dakle, tamo gde ima prostora, gde ima mogućnosti, tamo će verovatno vlada da pomaže, a tamo gde jednostavno niti ima prostora, niti ima tehnološke više zaostalosti, mi moramo da shvatimo da se naša privreda zaustavila negde na 89. godini, nažalost, i da jednostavno nije pratila svetske trendove ni u tehnologiji, ni u edukaciji, ni u različitim oblastima drugim i da prosto samim tim ne može da bude u trci na tržištu sa drugima i onda šta drugo može da se radi nego da se uradi ono što je jedino moguće u svim privredama. Na kraju krajeva, znate, pogledajte Detroit, to je grad koji je bio gigant. Grad gigant u Sjedinjenim Državama koji je u sebi bio srce autoindustrije, koji je danas polunapušten, grad je u bankrotu, u pola grada nema struje i tako dalje. Najveća stopa kriminala. Najveća stopa kriminala, da. To je jednostavno, naravno neće se to desiti u Srbiji, ali hoću da dam jedan drastičan primer, da jednostavno to je tako. To je tako svugde u svetu i mi moramo sami da shvatimo da je samoupravljanje daleka prošlost, da je državna privreda daleka prošlost i da jednostavno moramo prepustiti neke stvari tržištu jer je to ono zašto smo na kraju krajeva se svi zajedno zalagali. Kako je rešavanje problema ovih najjačih, da kažem po znacima navoda, državnih kompanija kao što su Telekom, kao što je EPS, kao što je Pajava u Panču, Petrohemija, Zotara? Pa to treba jednostavno ajde da vidimo kakve će biti predlozi i same vlade. Ono što je dobro to je da nema nekih unapred zadatih i zacrtanih stavova po svaku cenu, nego je rečeno da ono što je na neki način moguće prodati za određenu visinu cene, jel tako, to će biti prodato ako se ta visina cene ostvari. Ako ne, onda jednostavno neće ni ići u to. Za EPS je rečeno da ide verovatno strateški partner ili tako nešto. Tako da očigledno da se od slučaja do slučaja traži odgovarajuće rešenje koje bi bilo najbolje. Ono što je tu najvažnije, to je da jednostavno pogledamo kako su se stvari promenile na pitanju NIS-a. Dakle, koji je bio gubitaš i koji je država upumpavala pare i koji je sada doprinosi budžetu Srbije sa nemalim sredstvima. Prema tome, očigledno je da je ipak privatni kapital nešto što je mnogo bolje vode računa o svojim interesima nego državni kapital, što naravno ne znači da im državne preduzeće ne mogu da posluju dobro, ali treba da vidimo šta je uzrok tome. E, kad spominjem već privatizaciju, ne mogu da ne pitam, premijer je često puta izjavljivao da jedina stvar sa kojom ne može da se trenutno izbori jeste privatizacija sportskih klubova, odnosno fudbalskih klubova, Crvene zvezde i Partizana i ostalih. To je kompleksno pitanje i treba vidjeti na koji način ući u celu tu priču. Mi imamo specifičan jedan sistem u Srbiji, očigledno u kojima čak i navijači koji faktički po nekoj definiciji trebalo da navijaju zapravo vode klubove, veoma utiču na odluke uprava i tako dalje, tako da je to jedna ovako vrlo kompleksna priča i prosto treba vidjeti i opet pogledati nešto što je već neko smislio i primeniti u Srbiji. Dakle, imate španski model, imate nemački model, to su dva modela koje su onako najčešće u javnosti isticano. Imate kraj kraja engleski model gde imate akcije pa ih pustite, pa ko kupi akcije drži klub. Ali jednostavno, problem je u tome gde ono što je ničije, to je svačije, nema odgovornosti
i onda kada dođe do propasti, onda se opet neko seti države i onda jedino država ta koja mora da izdvaja za te brendove sportske koji zaista jesu na neki način simboli sportske Srbije. Ali jednostavno i tu moramo tražiti rešenja koja su potpuno kompatibilna sa onim koji postoje u savremenom svetu. Upravo sam vas da i zato pitao koliko troše i Zvezda i Partizan, pa odnosno traže iz budžeta. Da, pa ne znam zaista koje su to cifre, ali i ne ide to ništa iz budžeta, to uglavnom idu kroz donacije javnih preduzeća, privatnih neke kompanije koje u Srbiji radi i tako dalje, ali uz veliku pomoć vlade. Ali evo sada imate situaciju da je sad da li su Kinezi ili su iz Hong Konga, ali neka daleka zemlja dalekog istoka, biznismeni odande su došli i kupili neki fudbalski klub u Češkoj, čini mi se. Da li baš Spartu iz Praga ili neku sliku, nije ni bitno. Dakle, jednostavno imate situaciju da se to događa svugde i da to nije nikakav problem. Ljudi navijaju za klub zato što vole klub, a ne zato što njime upravlja ovaj ili onaj. Ne znam, ne mislim da navijačima Chelsea smeta to što im je Roman Abramović vlasnik, koji je Rus, ili da navijačima Manchester City smeta što su im ljudi iz Emirata vlasnici što ulažu onolika sredstva u fudbal koliko ulažu. Dakle, kad je u pitanju fudbal, pre svega, to je ogroman biznis i ono što je problem u Srbiji, to je da jednostavno to je kod nas ostalo na nekom nivou razvoja iz davno prošlih vremena. Nažalost, neke stvari očigledno, za neke stvari je očigledno potrebno vreme i u nekom narednom vremenu ja očekujem da se i to na neki način upodobi onome što je u čitavom svetu slučaj. U sportu je poznato i javnosti široj da je bilo i malverzacija i mahinacija prilikom i transfera i svega. Što ću napraviti malo jednu digresiju pa se vratiti malo na naš rani razgovor jeste, spominjali smo fond za kapitalna ulaganja, spominjali smo afere, spominjali smo Razvojnu banku Vojvodine. Šta se dešava sada s tim? To je nekako pokrenuto, da li je to u postupku? Jeste, nešto ima u postupku. 4 ljudi je hapšeno vezano za Razvojnu banku Vojvodine zbog dodeljivanja kredita za koje se znalo u momentu uzimanja da neće moći da budu vraćeni. Dakle, konkretan primjer da građani znaju o čemu se radi, dođete vi u banku, ja sam bankar, vi donesete jednu torbu u kojoj ja spakujem recimo 1,5 milijuna evra i vi kažete kao zalog dajem garsonjeru u Pančevu. Ili recimo dajem vam njivu neku koja ima, ne znam, 2 ara negde u nekom veoma lošem mjestu, bez puta, bez vode, bez ičega. Dakle, kada imate takvu jednu situaciju, onda je očigledna namera nekoga da se taj kredit nikada i ne vrati. Prosto, to je bio slučaj sa Razvojnom bankom. Što se tiče Fonda za kapitalno ulaganje, imali smo skoro hapšenja vezana za jedan slučaj u Beloj crkvi, gde su uložena sredstva, a nije urađeno faktički ništa, ali to, nažalost, nije jedini slučaj. Takvih slučaja ima jako puno po Vojvodini, gde imate tablu na kojoj piše radove finansira fond za kapitalno ulaganje i za tablu imate livadu. E sad ja ne znam da li je fond finansirao rast onog korova i šiblja po toj livadi ili je fond finansirao samo postavljanje table, ali je problem u tome što je u velikoj meri fond isplaćivao unapred sredstva izvođačima radova koji nikad radove nisu izveli do kraja. I kada se fond bude otvorio, to će biti posebno interesantno da se vidi šta je o čemu se radi, posebno u periodu 2006-2012-2013. godina. To je zaista period kada je fond funkcionisao pod potpuno onako bez ikakve kontrole, na veoma sumnjiv način, kada je 97% javnih nabavki rađeno po skraćenom postupku, kada su ogromna sredstva potrošena. Dakle, to je period kada je potrošeno oko 70 milijardi, tada je potrošeno do 2012. godine dinara. To su jako velika sredstva, a veoma su mali rezultati. Jer kad pogledate da je to fond za kapitalna ulaganja, to bi značilo da vi morate da imate bar nekoliko, da ne kažem nekoliko desetina, ali bar nekoliko kapitalnih investicija za koje kažete evo to je to. Fond za kapitalno ulaganje se nažalost pretvorio u fond za održavanje, gde su menjani prozori po zgradama škola, domovima zdravlja, krečenje itd. To nisu kapitalno ulaganje. Meni je jasno da u nekim mesnim zajednicama koje su nerazvijene, u kojima nema dovoljno sredstava, to može da bude kapitalna i to može da bude kapitalno ulaganje, ali
Kapitalno ulaganje bi bilo da se sredi vodovod, da se sredi kanalizacija, da se održavaju putevi drugog reda, zašto je pokrajina nadležna i tako dalje. Dakle, ono što je problem, to je da mi imamo ogromnu disproporciju između onoga što je potrošeno i onoga što je urađeno. Dakle, nikada, i to stalno ponavljam, neću da kažem da nije urađeno ništa, ali je urađeno toliko malo da se zaista mora utvrditi gde su pare potrošene. Jer nisu male pare u pitanju. Pogledajte, 700 miliona evra samo do 2012. Danas vam je to još, računajte, po 5 milijardi u proseku, koliko je godišnji budžet fonda, 5 i nešto. To vam je oko 2012-2013-2015. Dakle, računajte, to vam je još 15 milijardi dinara, to vam je 85 milijardi dinara. To je 850 miliona evra. 253 miliona evra vam je potrošio fond za razvoj Vojvodine. To vam je 1.100.000.000 evra. Ja ne pričam o dinarima. 1.100.000.000 evra. Pa sad kada bi u kampanji neka stranka izašla i rekla mi ćemo obezbediti 1.100.000.000 evra za Vojvodinu u narednom periodu, ljudi bi rekli ovi su ludaci, ovi izmišljaju, ovi lažu. Ne, ljudi, mi smo te pare potrošili. A to što mi ne vidimo gde su te pare potrošene, to je problem koji će neko morati da reši kroz ozbiljne istrage i za koje će neko morati ozbiljno da da odgovore i državnim organima, ali pre svega podnoseći račune građanima pred izbor. Nažalost, onaj ko bi trebao da podnese račune građanima već najavio da ne želi da se kandiduje za mesto predsednika pokrajinske vlade, govorim gospodinu Pajtiću koji je rekao da neće da bude kandidat za ponovo za predsednika pokrajinske vlade, a upravo on je ne samo bio predsednik pokrajinske vlade od 2004. godine do danas, nego je upravo on bio i predsednik upravnog odbora Fonda za razvoj i predsednik upravnog odbora Fonda za kapitalno ulaganje. Dakle, bukvalno sva sredstva koja su u Vojvodini trošena u prethodnom periodu i za koje se vezuju razna pitanja su bila pod direktnom odgovornošću gospodina Pajtića. A onda nema nikog drugog ko je pozvaniji i ko bi morao da građanima da odgovor na pitanja gde su potrošene pare i zašto građani posle eto potrošenih milijardu i nešto miliona evra nemaju ništa od onoga što bi trebalo da imaju. A šta će se desiti upravo sa tim investicijama o kojima vi govorite? Evo mi u Panču imamo dve, tri, imamo halu u Bagremaru nedovršenu, imamo zgradu Zavoda za javno zdravlje takođe nedovršenu, doduše ova treća, nemamo ulaganje u opštu bolnicu koja je poznata u cijeloj Srbiji, odnosno interno deljenje kako izgleda u Pančevu, ono je nešto sređivano čisto dobrovoljom nekih humanih ljudi koji su donirali prozore, krečili sami, ali suštinski nije ništa urađeno. Šta će se desiti posle toga? Da li će to ostati neki skadri nabojani ovde? Pa ne bi smelo tako da se desi. Ja sam uveren da će ti projekti biti završeni, ali ono što mi moramo da, u što mi nemamo uvid u ovom trenutku i ono, ni ja kao poslanik, ni moje kolege koje sede sa mnom u Skupštini Vojvodine, mi jednostavno nemamo uvid u sve to šta se zapravo tu sve događalo. Mi vidimo otprilike vrh ledenog brega i znamo otprilike šta je ono što je, naslućujemo šta je ispod, ali tek kada budemo imali prilike da vidimo sve papire i kad budemo videli šta se tu događalo, kad budemo videli razmere te pljačke raznih fondova u pokrajini, banaka i slično, tada ćemo moći da znamo kada i na koji način ćemo moći da realizujemo one programe koji su započete i još nisu završeni. Nažalost, najviše su oštećene one opštine, ponovo kažem, koje su jednostavno politički diskvalifikovane zato što u njima Demokratska stranka nema vlast. Kako će biti platforma, da kažemo, SNS za izbore, pričam pokrajini? Pa upravo ovo što sam vam govorio, dakle, da se na drugi način radi sve ono što je rađeno u prethodnom periodu. Jedan potpuno suprotan princip domaćinskog, dakle, od onoga što je radila Demokratska stranka. Dakle, želimo domaćinsko poslovanje, želimo da se svi delovi Vojvodine ravnomerno razvijaju, želimo investicije u ozbiljne programe, u infrastrukturne programe koje će dovesti do toga da se otvaraju radna mesta, da se poboljša poljoprivreda, da se ulaže ozbiljno, da se ulaže u poljoprivredu i to je otprilike ono što je suština svega. Dakle, sve ono što vidite da Demokratska stranka radi, radite suprotno i znate da ste na dobrom putu. Jer ako neko svake godine za prskanje komaraca potroši 300 miliona dinara, dakle 3 miliona evra, a za razvoj stočarstva, pričali smo o poljoprivredi, evo i taj segment da pomenemo, predvidi 80 miliona dinara, dakle više od 3 puta manje, skoro 4 puta manje, onda vi vidite kako ne treba da se radi i kako ne sme da se radi. Dakle, to je jedno potpuno onako gubljenje bilo kakve koncepcije, nego se prosto pokrajinski budžet sveo u jedan partijski plen koji lepo članica vladajuće koalicije predvođene Demokratskom strankom podele
između sebe i to je to. Na kraju krajeva imali smo prilike da vidimo to i nedavno kada je izašao spisak nevladinih organizacija koje su finansirane iz budžeta autonomne pokrajine Vojvodine i za koje se ispostavilo da su sve nevladine organizacije u nekakvoj vrsti veze sa Demokratskom strankom. To se zaista nikada nije desilo. To se zaista nikada nigde nije desilo da su, da su svi, ako ne svi, ono 99%. Dakle, ili je osnivač iz Demokratske stranke, ili je taj koordinator ili direktor iz Demokratske stranke. Dakle, niko ko nije van te priče nije dobio sredstva. I onda se zaista postavlja pitanje, kad se postavi pitanje kako će da se radi u nekom narednom periodu, upravo obrnuto od toga. Evo jedno praktično sveža tema ovde u Pančevu, ne znam koliko ste upoznati, sigurno ste upoznati sa odlukom glavnog odbora Demokratske stranke da se raskinu koalicije sa naprednjacima na svim nivoima. Jedan od tih gradova u Vojvodini je baš upravo Pančevo, uskoro će biti i skupština grada gde će praktično Demokratska stranka prestati da bude deo vladajuće koalicije. Kako ocenjujete saradnju te dve stranke kada su u pitanju, kada je u pitanju lokala? Pa zavisi od opštine do opštine. Dakle, vi imate opštine u kojima neka saradnja moguća, imate opštine u kojima Demokratska stranka se služi opstrukcijom gde je to moguće i trudi se da u opštini u kojoj funkcioniše ništa ne dođe od sredstava na koje oni konkretno mogu da utiču preko svojih kolega u pokrajini. Dakle, sama odluka koju su oni doneli, to je njihova stranačka odluka, oni znaju zašto su je doneli, pa neka je sprovod. Nekako logično je da se bavite politikom da biste uradili nešto konkretno za građane, a ne da se tera mak na konac sa nekim temama koje su potpuno građanima nebitne. Ali svako donosi svoje odluke i odgovara za njih i kasnije će tražiti za njih podršku na izborima. Ali ono što je bitno, to je da mora da se prestane sa onim što je zaista neverovatan jedan manir, to je da se ljudi u gradu u kome žive zalažu to da taj grad ne dobije nikakva sredstva zato što Demokratska stranka nema pod svojom kontrolom ništa, ili kad neka sredstva iz pokrajine dođu u taj grad, dođu isključivo u ustanove koje kontroliše Demokratska stranka i dalje preko pokrajine. Dakle, to je po meni veoma loše ponašanje, to je po meni ono što je problem i to je ono što jednostavno će građani prepoznati, a onda će i oceniti na narednim izborima. Ono što je takođe obeležilo protekli, da kažemo, desetak dana, ako se ne varam, ako ne i jače, jeste i potpisivanje, da kažem, dogovor oko zajednice srpskih opština, malo da se prebacimo na državnu politiku, pošto se bližimo i kraju emisije, malo da čujemo i vaš stav povodom toga, sporazum koji je premijer Srbije postigao. Šta su tim sporazumom dobili Srbi na Kosovu koji žive? Pa pre svega dobili su čvršće veze sa državom Srbijom koje su sada i međunarodno priznate. I to je ono što je svakome jasno ko želi da bude dobronameren i da to vidi. Onaj ko to ne želi da vidi jednostavno živi u nekom svom svetu u kome koji je, nažalost, ja bih jako volio da u takvom svetu živimo, ali, nažalost, to nije slika sadašnje situacije na Kosovo i Metohiji. Na kraju krajeva, ja bih pozvao gledaoce da pogledaju na internetu, da pronađu, mislim da je na sajtu Blica izašao tekst srpskog pravoslavnog sveštenika iz Prištine. I neka tamo pročitaju kakva je stvarna situacija i njegovu poruku da je lako u Beogradu biti Srbin i vikati Kosovo je Srbija, teško je biti na Kosovo i Metohiji i živjeti taj život gde on ima 35 ljudi, gde od tih 35, u svojoj parohiji u Prištini on ima 35 ljudi, 35 Srba, dakle govorimo o Prištini, od kojih će verovatno u narednom periodu da ostane mnogo manje od tih 35, jer će ljudi da odu i da se ocele. Dakle, svi oni koji misle da je situacija nešto drugačija nego što nažalost jeste, prosto moraju da se suoči sa onim da mi imamo sada pre svega zadatak da sačuvamo srpski narod na Kosovo i Metohiji, da bismo sutra ili prekosutra ili za 100 godina mogli da pričamo o nekim konkretnim konkretnom povratku u tom nekom smislu institucionalnom države Srbije koja se povukla tako 1999. sa Kosovo i Metohije. To je prosto činjenica koju ne smemo da smetnemo sa uma. Dakle, lako je sedeti u Beogradu ili bilo gde drugde i pametovati tamo onim ljudima kako i šta treba da rade, ali bi bilo dobro da svi ti koji smatraju da znaju kako treba da se izbore, lepo odu na Kosovo i Metohiju, tamo žive i tamo pokušaju da svojim primerom pokažu šta i kako treba da se radi. Dakle, ako je
srpski narod na Kosovo i Metohiji zadovoljan, meni se čini po izjavama koje čitam da u većini jeste zadovoljan, na kraju krajeva i izbori pokazuju da stranke koje vode ovu politiku na Kosovo i Metohiji dobijaju najveći broj glasova, onda je očigledno da je ta politika nešto što je dobro i na kraju krajeva, kažem, moramo da sačuvamo dole narod, da nam se ne desi ono što nam se desilo sa nekim drugim krajima u kojima su danas, nekada živjeli Srbi, u kojima danas više ne živi niko, koji su potpuno pusti i gde vi jednostavno ne možete za koja prava tih ljudi da se borite i šta da tražite uopšte za njih kada tamo nema nikoga. A sa druge strane, dakle, da ljudi ostanu, a sa druge strane i da ti ljudi kažu šta je ono što, da li se oni slažu ili ne slažu sa onim što Srbija radi, a ne da stalo neko ko nije direktno uključen u celu priču, ko sa neke bezbedne udaljenosti gleda šta se događa na Kosovo i Metohiji i sa neke teorijske tačke gledišta priča šta bi trebalo i kako bi trebalo se radi. Dakle, ja lično ne želim da sebe dovodim u pitanje da ja nekome delim lekcije u tom nekom smislu ljudima na Kosovo i Metohiji. Moje deca mirno spavaju, moje deca mirno idu u školu, njihova deca su na nišanima snajpera, njihova deca, ako naprave pogrešan korak, mogu da se i ne vrate kući. I oni ljudi znaju šta je za njih najbolje. Ako oni daju podršku ovakvoj politici na izborima, a daju podršku na takvoj politici koju vodi vlada Srbije na izborima, i to se videlo 2014. godine, onda je tu, što se mene bar tiče, stvar potpuno jasna. Kako vidite situaciju u regionu? Imali smo incident u Potočarima kada je premijer bio u posti Srebrenici. Onako da kažemo, otrovne strelice lete i sa jedne i sa druge strane, kao da se malo, ne mogu da kažem, ustala sa cela situacija u Balkanu, odnosno na Balkanu, konkretno kada se u pitanju bivše republike, Socijalističke federativne republike Jugoslavije, ne računam tu Slovence, i imamo istovremeno i ovaj problem sa azilantima. Da, pa mi smo po prvi put reagovali mnogo mudrije nego što je bilo ko izgleda od nas očekivao kada su u pitanju neke stvari koje su se dešavale u bliskoj prošlosti. Dakle, govorimo o julu mesecu faktički, kada je pokušano izglasavanje u Ujedinjenim nacijama rezolucije koja bi direktno stavila onako jednu metu na glavu svakog Srbina da je pripadnik jednog genocidnog naroda. A sa druge strane smo imali jednu, možda teška reč, ali jednu divljačku proslavu Oluje koja je proslavljena onako kao da se nešto lepo desilo, a ne da je ogroman broj ljudi, više 250-300 hiljada ljudi faktički ostalo bez krova nad glavom i proterano iz svojih domova. Srbija se tu ponašala na jedan dostojanstveni, miran način. U oba slučaja uspela je prvo u Ujedinjenim nacijama da zaustavi ono što je planirano, a sa druge strane i svojim ponašanjem, na kraju krajeva i odlaskom u Potočare, a i onim što je sledilo posle toga, pozivom da predstavnici predsjedništva BiH dođu u Srbiju i da budu dočekani na način kako se u Srbiji gosti dočekuju, Srbija je pokazala da je za razliku od nekih daleko odmakla na tom nekom nivou međusobnih odnosa i da je prosto Srbija danas jedna potpuno normalna zemlja. Sa druge strane, obeležavanje Oluje u Srbiji je po prvi put sprovedeno i to obeležavanje je po prvi put pokazalo jednu ozbiljnu empatiju države Srbije prema sad već njenim građanima duže, više od već i 20 godina. Faktički, država Srbija je na jedan dostojanstven način pokazala svetu da se seća svojih žrtava, da su srpske žrtve jednako vredne kao i žrtve svakog drugog naroda, a ne da su srpske žrtve nekakva kolateralna šteta na koju niko ne treba da obraća pažnju, a tako je bilo u nekom prethodnom periodu. Sama najava da će u Beogradu biti osnovan memorialni centar sa 26.000 imena srpskih žrtava iz ratova 90-ih pokazuje da je to jedna ozbiljna politika koju će Srbija u narednom periodu voditi, a ne incident. I to je nešto što svakako treba i podržati i pozdraviti. Na kraju krajeva, Srbija je u tom julu, iako je bilo predviđeno da doživi ozbiljne poraze, zabeležila vrlo, vrlo ozbiljne pobede, pre svega na moralnom, ali i na diplomatskom planu. I danas je, zahvaljujući verovatno i tim pobedama, Srbija postala zemlja čija se reč sluša. Što se azilanata tiče i migranata tiče, ja sam juče, prekjuče, išao u Suboticu i imao priliku da vidim kako to izgleda uživo, jer ih vidite na putu tamo prema Horgošu i tako dalje.
To je jedna zaista tužna, potresna slika, gde neko ko živi stotinama hiljadama kilometara daleko, ceo svoj život spakuje jedan ranac ili jedan ruksak, povede sa sobom decu i ide negde gde nije poželjen. Nedavno sam čitao negde na internetu da je srpski vojnik u Prvom svetskom ratu jedini u toku Prvog svetskog rata imao normalan i ljudski pristup, prilaz ljudima druge rase koji su ratovali više najčešće za francusku vojsku. Da su drugi gledali kao nižu rasu, da su Srbi bez ikakvih problema s tim ljudima komunicirali. Mislim da se Srbija generalno u svojoj politici vraća najsvetlijim tradicijama Srbije kao države iz početka 20. veka. I prosto u tom smislu mi smo pokazali da i tekako imamo empatiju prema problemu tih ljudi koji ne žele da ostanu u Srbiji, koji žele da idu u neke druge zemlje. Sa druge strane, ono što meni lično smeta i ono što meni lično zaista razočaralo, to je odnos nekih ljudi koji su direktno uticali na to da ti ljudi danas nemaju domove, da ti ljudi danas nemaju svoju državu kako su imali, da beže od rata, a zatvaraju oči pred tim problemom i taj problem onako guraju nekom drugom da ga rešava. Drago mi je da je Srbija kao država pokazala da ima jedno ljudsko lice i da je na jedan ljudski način dočekala te ljude i verujem da je na kraju krajeva to bila, možda je sve to bilo i onako jednom, sve zajedno bila jedna ideja koju je neko zamislio negde van granica ove zemlje, da Srbija prvo bude okružena. Pa da li su teoretičari ili nisu teoretičari, možda i ovo teorije zavere, ali što kaže Kissinger, to što sam paranoičan ne znači da nisam u pravu. Znate, ako je neko želeo Srbiju da proglasi genocidnom, ako je neko želeo da srpski premijer bude kamenovan, a to je simbolički kamenovanje u muslimanskom svetu, je način za izvršenje smrtne kazne. Dakle, da srpski premijer bude tako dočekan u Potočarima, da tamo verovatno dođe do nekakvog incidenta, da tamo neko verovatno nastrada, ili srpski premijer, ili neko od prisutnih kao reakcija njegovog obezbeđenja ili tako nešto. Dakle, ako je to bila ideja, ako su posle toga hiljade ljudi muslimanske veroispovesti došle u Srbiju, mislim da je neko možda baš to hteo da od Srbije napravi jednu metu u koju bi neko trebao da puca, da li iz islamske države, da li iz raznih militantnih džihadističkih organizacija, to ne znam, ali moguće da je nekome i to bilo na pameti. Srbija je sve to mudro izbjegla i pokazala zapravo i skinula sa sebe onu stigmu koju su neki pokušavali da joj nameću kroz sve ove godine. Hvala vam što ste odvojili vreme, evo prošlo je ovih 54 minuta, probili smo i mali termin, hvala što ste bili gost ovde kod nas na televiziji u Pančevu, nadamo se da ćemo se vidjeti češće, hvala vam što ste pratili intervju i ostanite dalje uz naš kanal. Hvala vam na pozivu.